Mesna zajednica 8. septembar je u saradnji sa fudbalskim klubom Senjak organizovala za nedelju humanitarnu akciju za pomoć petogodišnjoj Mili Panić. Organizovali smo utakmicu sa fudbalskim klubom Balkanski na zadnjem terenu gradskog stadiona i pozvao bih sve sugrađane da dođu i pomognu našoj akciji, našu akciju i svojim dobrovoljnim prilogom pomognu pre svega izlečenju Mile Panić, a takođe i pomognu našu humanitarnu akciju. A kažete mi, hoće li tu, kada bude utakmica, hoćete li postaviti kutije, kako je osmišljeno? Da, mi smo se dogovorili da postavimo kutije sa obe strane i sa prilazu Kea i sa druge strane i koliko može da pomogne, naravno, u domenu svojih mogućnosti. Ko je došao na ideju, ko organizuje akciju, da kažemo, ko su ti ljudi koji su se aktivirali oko toga? Pa, na ideju je došao pre svega Savet mesne zajednice 8. septembar u dogovoru sa upravom fudbalskog kluba Senjak. Mi smo se konsultovali sa pravnim zastupnicima porodice i oni su odobrili tu našu akciju i stavili su nam se pre svega na raspolaganju i pomoći oko organizacije ove akcije. Kada je utakmica? Utakmica se održava u nedelju od 12 časova na zadnjem terenu gradskog stadiona. I opet bih pozvao sve ljude dobre volje da dođu u nedelju, iskoriste lepo vreme i pre svega pomognu našoj akciji i daju koliko su mogućnosti. Mi vam želimo puno uspeha. Hvala puno.